Minecraft, ali imam 60 sekundi da pronađem lavu. Ako ste nekad igrali Minecraft, lupite like. Vreme je krenulo, idemo ovde, ali ovde jedino što vidim je voda, tako da vratit ćemo se nazad. Mislim da ovo nije dobar put. Nadam se da ću stići. Oj, bože, evo ga. Šta je ono? Ono selo. Ja mislim da znam. Mislim da u jednoj kući ima lava, nisam sigurna. Hajde brzo da proverimo. Istići će mi vreme, čoveče. Još vode, divno. Samo da ovo pređemo ovako. Iš, koja kuća? Brzo razmišljaj, goco. Koja kuća? Jao, bože. Ajde da vidimo u ovu, nisam sigurna. Ajde da vidimo. Jeste, evo je, pronašli smo lavu i uspjeli smo uraditi ovaj izazov. Tako da brzo lupite like i ostavite srce u komentar.